Ti si mi večeras najdraži gost. A znaš zašto? Tu su ministri, policija, opozicija, pozicija. Ali samo si ti šampion. Ništa to ne vredi, pet para. Da. Veruj mi. Ajde da idem. Čekaj, Snajk. Popijemo još po piće. Daj ovde vodka, džus i još tri viske. Gledao sam te danas. Sjajan si. Mogu bi meni neke fore da pokažeš. Da ne to zanima. Da, može. Ali to se plaća kao i vaši termini. Pa nemoj da se ljutiš, šampione. Nisam ja kriv što je tvoj burazer narkoman prodao Streljanu. Ja stvarno moram na svež vazduh. Čekaj. E, idem ja da vidim šta je sa Sanjom. Jebi ga. E, ja sam hteo samo da pomognem. Plati.